Profesor Antić je vredno radio kada je neko zazvonio. Komšinica je nestala struje u stanu i molila je da joj on pomogne. Ona se upravo doselila i ne poznaje uređaje u stanu. Malo zatim komšinica je došla sa činijom vruće pite. Profesoru je laknulo kada je komšinica odlučila da ode. Prosuo je pitu u đubre jer mu se nisu dopali ni komšinica ni pita. Jednog dana na povratku sa fakulteta profesor je naletao na komšinicu. Komšinica ga je upoznala sa svojim bogatim dečkom, vlasnikom perionice kola. Profesor je, kao i obično, vredno radio kada je neko zazvonio. Sva srećna, komšinica se pohvalila skupocenim satom, darom od dečka. Profesor se nadmeno pohvalio novom, upravo publikovanom knjigom. Ali je nije impresionirao, jer čemu knjige ako ne donose pare? Profesor je bio u velikom poslu kada je neko zazvonio. Komšinicu je dečko vodio na izlet i ona je donela album sa slikama. Profesor je pustio video sa snimkom njegovog boravka u inostranstvu. To komšinicu nije zainteresovalo i otišla je. Razočaran, profesor je osetio neku blagu zavist prema svetu jednostavnih ljudi. Kao i obično, kada je u velikom poslu, prekine ga zvono na vratima. Bolno ridejući, komšinica se jadala da je raskinula sa dečkom. Profesora je dirnuo njen jad i u njemu se zaljuljala čudna osjećanja. Popili su piće i komšinica je zadremala, a profesor se zagledao u njeno lice. Nežno je pokrio i iskreno poželao njenu ljubav. Nedugo zatim komšinica se probudila i odgegala se ka svom stanu. Posle nekoliko dana komšinica je opet došla. Ponosno je pokazala veliki dijamantski prsten. Ali profesor je snažno privukao i počeo da je ljubi što ju je razbesnala. Profesor je ponovo bio ponižen. Profesor je ipak došao pred crkvu da je poželi sreću u braku.